U toku je vanredno stanje zbog koronavirusa, kako nama, tako i za drugarima u imaginarijumu. Kako bi učesnici shvatili ozbiljnost situacije, a ne tumačili sve kao deo realitija i igru. Danas su zatekli u prodavnici da kasirka nosi zaštitnu masku, a od večeras im je zasigurno mnogo toga jasnije. Večerašnji program obuhvata emisija Pretres nedelje sa Milanom Miloševićem, a kada se voditelj pojavio na kapi, zadrugari su shvatili ozbiljnost situacije, odmah samo na osnovu njegovog izgleda. On je imao crne rukavice i zahtevao je da se za stolom razvoje jedni od drugih, sa bar metar odstojanja. Dobro veče, mensure, premesti se tamo, Zorice, pomeri se, svi metar od mene, rekao je on. A oni su bili nikada ozbiljni i uredno ga poslušali. Produkcija je preduzela sve mere predostrožnosti kako bi i zadrugari i članovi porodice ostali zdravi.